Biblioteka organizuje jednu interesantnu akciju, da kažemo preporuku knjiga svojim korisnicima, ali ovoga puta od strane drugih korisnika. Tako je. Mi smo ove godine rešili da konsultujemo i da kroz jedan kreativan i konstruktivan razgovor sa našim korisnicima dođemo do najboljeg rešenja i izložimo knjige koje bi oni voleli, koje bi oni zapravo preporučivali našim sugrađanima da čitaju u ovim letnjim vrelim mesecima. Jer znate, čitalački ukus se menja i kreira se i prema vremenskim uslovima, da kažem, kad koncentracija malo opada, kad su ljudi na odmoru, kad eto malo drugačiji režim življenja, onda bi voleli da pročitaju malo drugačiju literaturu, lakšu, koja ne iziskuje puno pažnje i razmišljanja. Tako da smo napravili baš jednu izložbu koja je, se dobro, da kažem, kotira kod naših čitalaca, da stalno su knjige kod njih, stalno menjamo postavku i mogu da kažem da smo zadovoljni. I mi, a i verujem i oni. Koji su to, da kažemo, najaktuelniji ili najatraktivniji naslovi u ovom periodu okviru akcije? Ja ne bih nikog povredila da pomenem poimence, ali to su znači, čak i naši zavičajni do autora iz naše zemlje, do autora iz Evrope i sveta, sve to stvar ukusa. Nagrađivani autori, onda autori sa atraktivnim, na primjer, temama, naravno ljubavni romani, putopisi, monografije, autobiografije, biografije slavnih umetnika, glumaca, pisaca, ima za svačiju ukus, zaista.